Danas je 31. decembar i dalje 2020. Sutra je 2021. godina. Srećna godina kuca. No, nova godina kuca. Sad smo u podrumu. Ups. Ne znam ste gledali ono American Horror Story, ali mi plaši jako kad idem u podrum zbog prve sezone. Murder House, mislim da se tako zove. Otišla sam u podrum, samo da ostavim neke stvari, jedan kofer, da imam letnje stvari i neke kutije, zato što sve nam je ispod kreveta i bilo bi lijepo kad bi Mimi mogla da pokupi svu tu prašinu, da bude čisto i kad već ne imamo onako neku ostavu. Abstellraum. Onda, barem da odnesem u podrum. I pokrila sam, prekrila sam, odnosno sve nekom kesom, tako da će biti okej. Šta sam napravila? Jao! Ostalo sam još leblebije. I onda sam mislila, rekao, šta da mogu da napravim? Kari, pengi, bari. Sa paradajz sosom i šta sam imala sa kokosovom mlijekom. Kokosovom mlijekom, paradajz sos sa paradajzom. Limun. Šta sam još kim ubacila korijander. I tako, našla sam neki recept online, pa ću vam pokazati, odnosno postavit ću 5 minuta ti treba, bukvalno, tako da. Ako može 5 minuta, samo da budem u kuhinji, napravim nešto ukusno, ja sam za to, tako da, jej! Probala sam i jako je ukusno. Mua! Kako svetlo. Osvjetljenje baš nije najbolje, kao što možete da vidite, ali... Tako prošao već današnji dan, sad je već 4 sata, ja mislim. Ne, 4-5, tako nešto. Ja sam se dosta kasno probudila, oko 11, i onda vidjeli ste, onda sam išla u prodavnicu, bila sam, eto, malo spremala, oprala veš, oprala sudove, malo mi je pomogao dečko, naravno. Odnosno, ja sam ga naterala. I... Tako ništa sam radila, onda sam trenirala da skuvala sebi nešto i na kraju tako ode dan, a s obzirom da se nisam probudila u 8 ujutru ili 9, što mi je bilo okej, zato što danas svejedno treba da ostane do ponoći budna. Juče sam čitala knjigu Shantaram, čekaj da vam pokažem. Ovo sam čitala posljednjih 10 dana, tako nešto. 930 stranica. Ali jako je bila dobra knjiga, onako puno pouka,
puno, napisano je kao stvarni život, napisano je tako da nema, sve je nekako neutralno. Lepe stvari se dese, loše neke stvari u tvom životu, neka si tužan, neka si srećan, ne postoji ono konačno happy ending, znaš, nego prosto eto, završava se tako, završava se eto šta je naučeno do sada i idemo dalje. I stvarno, ako želite nešto da naučite o Indiji, isto, mislim da je jako dobra knjiga i prosto da se opustite. Moja preporuka. I eto, plan za danas je da ne radim ništa posebno, vidjet ću da editujem vlog, da pošaljem Nikolini, ona verovatno ja da neće moći ome da mi prevede, ovo je zato što je Nova godina i da vidim, možda nađem neki film za Novu godinu i to je otprilike to. Ništa posebno imam isplanirano, imam ručak, imam grickalice, moj dečko isto ima šta će da jede, on je napravio sebi za Božić pa je zamrzno. Htjela sam da kupim neko vino, crno vino, našla sam, jedna drugarica je, mi je ponudila. Kad sam bila kod jedne drugarice, ona je to kupila i stvarno je bilo jako ukusno. Ja ne volim alkohol, to je jedino vino koje mi je bilo onako da kažem, može da prođe. Međutim, nisam uspela da nađem u jednom prodavnici, tako sam kupila čips. Rekao, ajde, ako će već bude malo nevaljala za Novu godinu, nek kupim nešto. Neku grickalicu, pa umjesto vina sam kupila čips. I to je to. I onda Nova godina, nove odluke, puno rada. Sad sam se odmorila koliko sam se odmorila i to je to. Nastavljamo s radom. Javijan? Yes. Dečko mi je napravio rižoto, odnosno nama. Ja sam onda njemu izrendala malo parmezana, samo da vam pokažem. I evo što se desilo. Uglavnom, povrijedila sam se. Tako da, sreća Nova godina! Još jednu stvar da vam pokažem, napravila sam kolač, htjela sam kažem tortu, ali nije kolač. I mom dečku se jako dopada, tako da je boyfriend approved. Sad ću da vam pokažem. Oh yeah. A sad je nije, to bilo je mudno malo pre. Samo ovdje. Ne, odustajem. 10 sati uveče, mi smo gledali taj crtač. Ili animirani film. I trenutno, onda sam bila poznam što sada radim, rekao, mogu da počnem već da se spremam za narednih par dana, odnosno da se spremam, da treba nešto da operem i tako, na primjer maske, maske za lice, odnosno masku za usne treba da operem. Tako da, i onda sam ja bacila sad veš da se pere. I trenutno iskuvavam svoje maramice za nos, da bi imala uvijek u sebe, da ne bi morala da nosim papirne maramice. Sada imam samo 4, ranije sam imala mnogo više, znam da sam jednu ubacila, ali ne znam da su mi ostale, to moram da priznam. Tako da, 2 sata do ponoći, a ja radim. Evo ljudi, tako to izgleda, ubacite malo deterđenta. Ne za sudove, nego prašak za veš i vodu i ništa odgovarate. Fireworks, I don't see them. Oh, baby, I don't want to see. I'm just gonna say poor birds. Samo malo mogu da imam.